idemo. Hajde. O, gleda sladak. Ipak, mogli bi da sedem samo da vidim šta ima ispod. Budi tu. O, nema ništa zabavno. Pa šta je? Nema, igračka. Moja igračka. Moram da je nađem. Moja igračka. Kaže, jao, šta je sve, zašto plaćaš? Šta ima? Monstrum mi je ukrao igračku. Koji monstrum? Oni ne postoje. Monstrum! On mi je ukrao moju omiljenu igračku Medu. Možda imamo još da ga nađemo.